Opštinski odbor Demokratske stranke Stara Pazova 25. jula održao je neposredne izbore na kojima je izabran novi predsednik opštinskog odbora kao i članovi opštinskog odbora. Izborni proces je protekao u savršenom redu, dakle, bilo je dosta izašlih glasača. Izabran je novi predsednik opštinskog odbora Blaža Popović i izabrano je 14 novih članova opštinskog odbora. Tako da je u narednom periodu se očekuje konstituisanje zvanično opštinskog odbora i izbori za dalje funkcije u opštinskom odboru na nivou opštine Stara Pazova. Takođe će biti izborne skupštine za mesne odbore koje će se održavati ili po neposrednom ili po skupštinskom sistemu, o tome će doneti odluku opštinski odbor. Za predsednika opštinskog odbora Demokratske stranke jednoglasno je izabran Blaža Popović. U narednom periodu nas definitivno očekuje formiranje daljih organa same stranke, dakle izbor predsednika izvršnog odbora stranke, potom izbor mog zamenika, dakle potpredsednika opštinskog odbora, to je zamenik predsednika opštinskog odbora, potpredsednika opštinskog odbora, formiranje predsedništva stranke, formiranje drugih organa unutar stranke kao što je omladina stranke, forum žena i tako dalje. To je na nekom opštinskom nivou, dalje to spuštamo na mesni nivo gde nas čeka izbor, dakle, samih mesnih odbora, dakle, po lokalnim, dakle, mestima u našoj opštini. Dalje, u suštini, dakle, to je proces konsolidovanja, dakle, stranke koji će podrazumevati i rad, dakle, sa svim našim članovima, dovođenje novih članova i sl. Sa druge strane, imamo, dakle, deo da ulazimo u proces priprema, dakle, za lokalne izbore koji će biti u nekom narednom periodu, vjerojatno u periodu od 6 do 10 meseci, gde ćemo, dakle, aktivno voditi, prvo pripremati, a potom i aktivno voditi, dakle, kampanju. I na kraju, kao treći čitav segment priče, dakle, čeka nas i onako neke lepše strane, kao što, na primjer, uređenje kancelarije, sređivanje, rešavanje još nekih tehničkih problema i pitanja koje su u nekom proteklom periodu ostala, koja ćemo sada polako rešavati jednu po jednu. Opštinski odbor Demokratske stranke je dosta podmlađen u odnosu na prethodni sastav. Zadržani su članovi od ranije, ali je oko 70% novih ljudi učlanjeno u Demokratsku stranku. Očekuje nas težak posao i velik rad u narednom periodu. Potrudit ćemo se da damo svoj maksimum i da svi koji su u opštinskom odboru budu aktivni. Također ćemo videti i za mesne odbore da dosta podmladimo i da dovedemo neke nove ljude koji će se aktivno pridružiti našoj akciji. Principi opštinskog odbora Demokratske stranke u narednom periodu biće aktivno učešće mladih, pristupanje novih članova i rešavanje gorućih problema.